Dobro jutro. Dobro jutro. Šta će rad? Hvala ti bio. Gde smo stigli, dok smo? Do kraj. Do kraj. Još ovo je ostalo. Unutra je sve završeno, čistati se očistile, spremno je za 1. septembar. Ostalo je još behaton da se napakuje danas i sutra. I to je to. Fasada je završena. Znači, prvi je u četvrtak. Prvi je u četvrtak, tako. Tako je, danas je utorak. A ovde, rekao se, posle trava treba da se... Tako. Još to je ostalo. A ove učionice, kabineti... Sve je završeno. E, možemo neki da pogledamo. Pa možemo. A ovde šta stavljate? Gde? To je beton. Svuda okolo? Svuda okolo staza, vidite gde je... I to je to. Ograničeno ivičnicima. Da, a ovde sejete travu posle. Da, da, kad završimo behaton, danas, sutra izvozimo višak zemlje, sejemo travu i to je to. Okej. Okay. Mogu u klinici da krenu. A ovo nemoj da pokvarimo sad tu ovde nešto. Ovde pažljivo da ne pokvarimo ovaj što ima. Nećemo. Zapravo. Opala. I ovde je sve završeno. Sada... Pa sad samo da se očisti. Samo da očisti. Prozori da se operu. Ali to nije vaš. Svi su očišćeni, sem ti.